U današnje vreme, kada je voda postala strateški proizvod, kada je u svetu sve manje vode za piće, kada je upitan i kvalitet vode sa česmi, sve veći broj porodica kupuje flaširanu vodu, imperativ današnjeg društva je zdrav život, a prvenstveno čista voda. Nažalost, izvor zdrave pijaće vode nam nije na dohvat ruke jer živimo u urbanim sredinama, ali dugoročno gledano možemo priuštiti sebi zdravu i čistu vodu bez da kupujemo istu u marketima, jer priznaćete, malo bi bilo skupo za kućni budžet da tu flaširanu koristimo i za kuvanje, jer zapamtite, i za kuvanje je potrebna čista pijaća voda. Mi uvek pokušavamo da nađemo rešenje za sve vaše probleme, pa tako i za pitanje kako obezbediti porodici zdravu pijaću vodu, a pritom dugoročno uštedeti na kućnom budžetu. A odgovor je upravo ovde. Kao i preporuka nekoliko zadovoljnih kupaca ovih aparata koji me okružuju. Ovo što ćete sada videti i čuti i o čemu ćete dobro razmisliti je pitanje vašeg zdravlja. Dakle, na vama je odluka. Učili smo u školi kruženje vode u prirodi. Iz oblaka pada na zemlju, sa zemlji isparava, u atmosferi se zadrži kao oblak, pa padne kiša i tako dalje, ali voda spira sve na šta naiđe, uključujući biootpad, nečistoće, pesticide, metale i sve ostalo što se nađe na putu, pokupi različite mikroorganizme, te tako, po znacima navoda, obogaćena, dospe u vodotokove, prođe dezinfekcijski postupak klorom u vodovodu i putem vodovodnih cevi stiže do krajnjeg korisnika. Upitno je koliko je ona zaista čista. I pre nego što predstavimo Aquasana proizvode, to jest aparate, pitanje koje se nameće na samom početku. Koliko dugo ste vi prisutni na tržištu? Prisutni smo od 2005. godine. U početku smo počeli smo ovaj posao kao zanatska radnja, da bi od dve, tako nas je posao ovaj navodio i zahtevao od nas, da bi od 2010. godine počeli sa uvozom, preregistrovali su preduzeće i počeli sa uvozom, distribucijom i servisiranjem ovih uređaja za prečišćavanje vode. Sad kad ste rekli sa uvozom, znači ovo nije proizvod domaće pameti, nego? Ne, pameti mi imamo, ali jednostavno ovaj proizvod je, pošto su fabrike na zapadu, u Americi, u Kini otišle daleko, sa tim uznapredovale, tako da su ti proizvodi, svi se uvoze, svi komponenti se najvećim delom uvoze, mada mi imamo na našem području jako dobrih elemenata da bi mogli da to proizvodimo. Samo što jednostavno na neki način je malo kasno došlo do nas, tako da, ali u svakom slučaju imamo zeolit na našem području koji je recimo interesantan, veoma interesantan za prečišćavanje vode, aktivni ugalj i tako dalje i tako dalje. Tako da bi se moglo i sigurno da postoji nekakav prostor u budućnosti za proizvodnju kod nas, ali za sad je to uglavnom se svodi na uvoz. Dugo postojite na tržištu, znači već imate široku paletu vaših kupaca i stalnih i potencijalnih. Kakve su reakcije kupaca na vaše proizvode? Mi imamo za ovih 15-ak godina imamo između 4, mogu reći malo više, između 4 i 5 hiljada ugrađenih uređaja, odnosno domaćinstava kojima smo omogućili čistu vodu u domaćinstvu ili ekovodu. Ono što imamo, uglavnom su pozitivne iskustva, ne može se svakom baš udovoljiti, nekada je tu malo igrala i cijena ulogu, ali u 99% slučajeva su iskustva pozitivne. Mnogi ljudi su, na primjer, izbacili kamen iz bubrega, što se recimo, to su neke prve reakcije kada se ugradi ovaj uređaj, jednostavno imate povećanu potrebu za povećanim unosom vode. I pošto više prestajete, znači voda prečišćena ovim metodom reverzibilne osmoze nema u sebi kalcijum karbonat i jednostavno počinjete da ga lagano topite kao što se u organizam kalcijum karbonat i uno. I mnoge druge zdravstvene nismo pisali, nažalost, ali recimo imali smo poziva baš direktno od klijenata gdje su nam se zahvaljivali što su to, što im je na neki način objašnjeno i omogućeno da imaju takav aparat. Nisam ja slučajno vas to pitala kako. Kakve su reakcije vaših kupaca, zašto? Jedva vas ubedih da stanete pred kameru. Opirali ste se, ali ja sam bila uporna. Zašto? Zato što vi ste meni rekli najbolja reklama
Jeste, ugrađen aparat i onda to, jel te, ide od usta do usta, širi se priča i tako dalje. Međutim, zašto sam ja insistirala? Zato što, evo, iza vas je karta. Ja bih želela da ta priča o vašim aparatima dospe i izvan gradskih naselja, gde se možda još nije čulo za vas, do svakog domaćinstva u Srbiji da dospe priča, jer što kaže naš narod, bolje je sprečiti nego lečiti. Hrana je sve zagađenija, to i sami znamo. Moramo priznati i sebi da, eto, biološki rat je nažalost i prisutan. Ko zna kakav ćemo mi kvalitet vode u budućnosti imati. Veliki broj zagađivača i štetnih materija mi unosimo u naše telo, pa preko kože, a voda je ta koja može to sve da očisti. E, iz tog razloga sam ja insistirala da mi napravimo ovaj razgovor. Aquasana, koliko znam iz gimnazije, iz latinskog, znači voda zdravlja, je li tako? Na kom principu rade ovi vaši aparati? Uređaji naše firme rade na najsavremenijoj metodi prečišćavanja po sistemu reverzibilne osmoze. Znači, u samom aparatu postoji 5-6, to je jedan ovako sklop raznih filtera. Postoje filteri koji idu u predtretman i zatim reverzibilna osmoza i onda filteri koji idu u post-tretman. Post-tretman znači posle reverzibilne osmoze. Tako da se taj uređaj, to je jedan sklop od 5-6, čak danas ide to i do 7-8 nivoa filtracije, ali nije samo znači taj jedan filter, nego ima 6-7 filtera. On se pokazao da čisti od 92 do 95% sve iz vode, tako da vi dobijate oligomineralnu vodu sa smanjenim sadržajem minerala, koja je danas u stvari i interesantna i najpogodnija za ljudski organizam ukoliko se unosi u neograničenim količinama. To je u stvari jedina voda koju vi možete unositi neograničeno. Mnoge naše česmuše su bile do nedavno, do pre 20-30 godina takve, pa možda i danas postoje, verovatno da postoji, zato što su oligomineralne i vi možete neograničeno piti. Mineralne vode ili visoko mineralne vode se ne mogu unositi u neograničenoj količini, čak što više na mnogima piše tamo čaša dve na dan, recimo mislim da ona je vodi donat, ona je dobra, ali čaša na dan, a nikako litru i po dve. Tako da, kada je u pitanju voda za svakodnevnu upotrebu u neograničenim količinama, to je onda oligomineralna voda. Dobro, vi ste sada baš pomenuli tu vodu iz česme koju u suštini najviše koristimo. Da li ima smisla, recimo, prečistiti neku drugu vrstu vode, da ne kažem tehnološku vodu? Da, pa, nažalost, kod nas u dobrom delu, ja mislim da je to nedavno je objavljeno na internetu, je objavljeno da je oko 40 voda neispravno na području Vojvodine, 40% voda, što fizičko-hemijski i bakteriološki, čim je ona neispravna, ona je na neki način tehnička voda. Znači, nije za ljudsku upotrebu, nego možete ju koristiti za, kao sanitarnu vodu, za pranje, za sve ostalo. Radi se o tome što mi upravo takvu vodu prečišćavamo, da bi, to je na neki način najjeftinija voda danas na tržištu, kada jeste da je to malo početna investicija prilikom kupovine samog tog uređaja, ali vi faktički od tehničke vode pravite eko vodu u kojoj nema hlora, nema arsena, nema amonijaka, ukoliko su prisutni u toj gradskoj vodi. I postoje mesta gdje, za koje se javno zna da je to recimo Zrenjanin gdje ima prekomerna količina arsena i vi takvu vodu ne možete koristiti za ljudsku upotrebu, znači ne možete koristiti za piće i za kuvanje. Posebno dajem akcenat na kuvanju, jer je sa kuvanjem se situacija još pogoršava, zato što na 100 stepeni isparava čista voda H2O, a sve toksične materije, ukoliko se nalaze u vodi, one se ukuvavaju, što bi naš narod rekao, tako da vi dobijete veću koncentraciju otrova kada kuvate, ne znam, 2-3 sata. Tako da mi faktički upravo sa ovim uređajima koji se montiraju na gradsku mrežu pravimo od tehničke vode, pravimo eko vodu za piće. I eko česme? I eko česme, da. Šta to znači? Eko česma znači u suštini, pošto je već zadnjih 10 godina niču na području Vojvodine, vi imate u Ratkovu, Paragama, Mladenu i tako dalje, po Banatu, jako, i u Srpskom Miletiću, recimo kod nas najbliže eko česma. To znači da u tom selu nešto ne valja sa vodom ili ona promenjivog sastava, voda nije svaki dan ista, padne kiša pa vi dobijete razloženiju koncentraciju pa dobijete gušću toksične materije i onda su mnoga naše mesne zajednice
otišli u tom pravcu da bi to na neki način preduhitrili da svom stanovništvu obezbede eko česme, koje su uglavnom na principu reverzibilne osmoze rade. One se rade na tom sistemu i daju ispravnu vodu ukoliko se redovno održavaju. Nije ništa večno, znači ne može nešto sad ugradite pa traje 100 godina, nego postoji jedan sistem održavanja kada se ti filteri začepe, zasite, kada se recimo sve te smole i svi ti filteri imaju jednu određenu moć apsorpcije do jedne granice. Posle one počinju da to otpuštaju. Tako da, znači, mora se to kako nalažu proizvođači i te fabrike od kojih mi dobijamo instrukcije kako da koristimo i da primjenjujemo koji uređaj, moraju se ispoštovati te norme i onda vi imate ispravnu vodu za piće u svom mestu. Pošto je ovo porodični magazin, nas interesuje domaćinstvo, čini mi se da je ovo baš, da su ovo filteri koji se postavljaju u domaćinstvo, je li tako? Da. Recite mi ovako, koliko dugo traje to postavljanje? Sama montaža ovog uređaja, mislite, u domaćinstvu traje oko sat vremena, sat i po, ako se baš nešto ne bi iskomplikovalo. Ovo je jedan mali, verujem mnogim gledalcima, prepoznatljiv uređaj, pošto je najviše do sada on na ovom području namontiran, ja verujem da ima sigurno preko 20.000 na području Vojvodine, jer se on montira od 2000. godine, znači ima u sebi tri predfiltera, reverzibilnu osmozu kao glavni filter i jedan mali postfilter ili postkarbon koji malo popravlja ukus vode posle te filtracije koje ovaj uređaj obavi. Ima on neki garantni vek i koliko često se ti filteri menjaju? Garantni vek, odnosno garanciju koju mi dajemo na ovaj uređaj, znači na hidrosklopove, na gumice, je 6 godina. Filtri se menjaju na 6 meseci, to je preporuka proizvođača, ali nije 100% pravilo zato što su vode različite. Imate mesta gdje, ili ukoliko je veći broj korisnika i potrošača, jednostavno se moraju menjati filteri na 4 meseca, a ima negdje izdrži na 9 meseci, pa čak i godinu dana, ukoliko u gradskim naseljima ili u tim seoskim naseljima nema sedimentnih materija u vodi koje začepe prvi filter, odnosno začepe ili ispeljaju filtre, tako da ne može uređaj da radi. Znači, preporuka proizvođača na 6 meseci, to je nekako univerzalno pravilo na svim uređajima ovim, a sad postoje do duše i novije generacije koje mi imamo već zadnjih godinu dana, novije generacije filtera koje mogu da idu u nekim sredinama i do godinu dana. To su posebni filteri, malo ojačani, nešto malo skuplji, ali preporuka uglavnom na 6 meseci. Dobro, vi imate više vrsta ovih uređaja, ali ono što me interesuje i što interesuje svaku porodicu, naravno, koja se odluči da zarad svoga zdravlja ipak ugradi ovo, nećemo o cenama, ali generalno, da li je to skupo i da li može neka otplata nešto? Da li može, recimo, prosečna porodica da sebi priušti sa prosečnim primanjima jedan ovakav uređaj? Da, mislim da, zato što danas su cijene su dosta pristupačnije. Nekada je to bilo dosta teško nabaviti, nije bilo puno proizvođača. Sada je, kao samim tim što je ponuda veća, danas mi imamo u našoj paleti, u ponudi imamo uređaje od 250 evra pa do 1250 evra, što bi se reklo, za svači džep. Postoji još uvek taj način otplate na rate, gdje se daje na do 10-mesečnih rata. A to je super. Da se malo učešće za montažu, znači neki 20% je učešće, a ostalo može sve na rate. Tako da mislim da nije, s obzirom kolike su uštede, ako biste kupovali jedno četvoročno domaćinstvo, kada bi svako kupio 2-3 litre vode danas, to iznosi sigurno 400-500 dinara dnevno, pa puta 30 dana, pa to se onda nakupi na nekakvu cifru poprilično. Ovako, kad ga jednom priuštite, s obzirom da imate 6 godina garanciju, ukoliko redovno servisirate i menjate filtre, onda to vrlo brzo, kroz 4-5 meseci, već bude jedna isplativa investicija. S obzirom da je od medicinske plastike napravljen, nema rok trajanja, ona bi trebala da traje večno, odnosno u slučaju da dođe do nečega, to uvek imamo rezervnih delova s kojima možemo da popravimo, ili ako dođe do nekog kvara procrljivanja, da zamenimo deo i da opet imate uređaj
koji će funkcionisati, može da funkcioniše. Mi imamo uređaja koji funkcionišu od 2003-2004. Godine do sada, 20. godina. Pomenuli ste servis, pomenuli ste rezervne delove. Da. Nije slučajno što sam ja insistirala da mi iz kancelarije siđemo dole, gde da. Je servis. Da. I upravo je sledeće pitanje. Dakle, servis je garantovan bez obzira na kom kraju Srbije se nalazi kupac, je li tako? Jeste. Mi imamo uređaja dosta na području Negotina, Kraljeva, Požareca. Naši serviseri jednom nedeljno odlaze na to područje. Ukoliko se pokaže potreba i ranije, ako slučajno ima negdje nekakva reklamacija da je uređaj stao, evo to već radimo 10 godina na tom principu. Šabac, potom Niš i tamo imamo dosta uređaja. Jednostavno tako su saradnici su se zadesili, se pojavila potreba tamo pa su nas ljudi kontaktirali. Tako da imamo dosta dobro raširenu mrežu i imamo dosta dobru servisnu službu koja to obavlja, uzme odavde rezervni deo filtera, čak u situacijama ukoliko ne može da se otkloni kvar u domaćinstvu na licu mesta, ostavljamo domaćinu zamenski aparat da bi on narednih 7, 8, 10 dana imao čistu vodu, a mi uređaj donesemo ovde u radionu, potpuno ga repariramo, popravimo i onda vraćamo nazad, uzimamo naš zamenski aparat i to tako funkcioniše već 10-15 godina. Evo, mi smo sada u servisu u Somboru. Jeste. Ali kako, gde da vas nađu ljudi? Do duše, ići će sada dole i onaj kajron, što kažu, trči slova sa vašim kontakt telefonom, ali kako najlakše da vas kontaktiraju, pošto znam da ste i u Novom Sadu? Jeste, i u Novom Sadu imamo poslovnu jedinicu u Slobodana Jovanovića 20, ali najlakše nas je naći sve informacije na internetu, možete naći na filterizavodu.rs i onda izađe firma Akosana. A ovde u Somboru smo kod SBB-a, ja merim da Somborci to znaju, s obzirom da smo ovde jako dugo, već nekih, pa 15, malo je bilo izmena, ali 15 godina, tako da ukoliko imaju potrebu, misle da im ovaj uređaj treba, da mogu da se tu obrate, imamo servisnu službu koja može odmah to da namontira, da ugradi, da dostavi uređaj. Dakle, dragi moji, zdravlje nema cenu. Do pre dva sata sam uživala u apsolutnoj jutarnjoj tišini. Čak i sunce koje se pomaljalo iza jedne od ovih planina je nagoveštavalo jedan idealan dan u jednoj dolini na jedno 5 kilometara od Valjeva, gde se sada nalazim. Ljudi moji, ovo je, pa mogu reći, raj na zemlji. Čist vazduh, priroda koja me okružuje. Mislim da će ovde kamera da dočara kako izgleda ovo moje okruženje. Zato sam ovo mesto izabrala da vam preporučim da nađete ovde svoj mir, svoju oazu, lepote zadovoljstva, čistog vazduha. Dakle, na par kilometara od Valjeva u selu Belić oko mene, Medvednik, Jablanik, Povlen, Magleš, Maljen, malo dalje čujem šum reke Gradac, jedne od najčistijih naših reka. Možete čuti kako se oglašavaju ovce, petlovi, guske. Ima tu raznih i domaćih i divljih životinja. Pokazat ćemo vam sada u narednim minutama sve. A sve nekako, znate kako deluje dok ovako sedim na ljuljašci i posmatram, ne samo idilično, nego i harmonično ovde sve životinje, koliko vidim, žive u nekoj harmoniji. Upravo tako se zove ovaj nesvakidašnji lokalitet, Ranč Harmonija. E sad sledi priča o ranču. Toliko je ovde lepo da najradije ne bih ništa ni pričala. Ali moram da nađem sagovornik. On će najbolje objasniti, gospodin Miodrag Radača, menadžer ovog divnog zdanja. Pa recite mi, koliko ste vi dugo ovde? Ja sam došao na nekih 3 meseca, već 3 godine. Pa verujem, ko dođe jednom, voleo bi da ostaje do veka da ostaje. Ko je osmislio ovo ovako zdanje, zašto, kad je to bilo? Pa ovo je osmišljeno pre nekih 15 godina. Kao neki raj za uživanje, Vladan Damjanović i Sarić Danijela, oni su vlasnici,
Međutim, počeli su da dolaze prijatelji i to je uzelo nekog maha velikog. U sve većem broju su počeli. U sve većem broju došli su bukvalno u raj da uživaju i onda su oni se širili i eto, postao ugostiteljski objekat, postao jedan raj sa životinjama i sa smeštajem, naravno, sa restoranom, sve. Ja mogu misliti kako ovo izgleda kada je leto i kada je sve ona u punom, što kažu ljudi u fulu, kada je sve u punom cvatu, kada se ovo drveće razgrana, kada ova priroda se razlista. I ovako je lepo. A ko su vaši gosti najčešće? Pa imamo dosta stranaca, dolaze dosta stranaca. Gosti su iz Srbije, pretežno. Vojvodina, istočna, severna Srbija, tako da sa svih strana. Sa svih strana. Ja imam utisak da vi niste ništa osetili koronu. Evo sad smo imali prilike da pričamo sa nekim od vaših gostiju, ljudi su iz Češke, i kažu mi, proveli smo mi koronu ovde, što ja sada se zatvaram kad mi ovde lepo? I ovde ne može čovjek ni da bude bolestan, ovde može da dođe po zdravlje, jer tu je i reka i okruženi smo sa pet planina. Pa neće korona na harmoniju. Neće. Neće, pa imamo i životinje, to je to harmoničnost. I vijetnamsko prase, i ovcu, i kozu, i lana, i kokoške, i zečeve, tako da... Da, to sam primetila kad smo dolazili. Da, svi žive u idili, u harmoniji, domaće divlje životinje, ali ja ću sada malo o konjima da pričam. Imate fenomenalnu štalu i koliko vidim, baš neki punokrvni rasni konji. Čiji su to konji? Ovdje imate konjički klub, šta je u pitanju? To je konjički klub. Naši konji su i u Češkoj, tamo trče. Imamo dva konja koji trče tamo i pobednici su i šampioni. Imamo ovdje, naravno, u Srbiji isto šampione. Sve su punokrvni konji, imamo i školu jahanja, imamo terensko jahanje. Dakle, jedna potpuna priča što se tiče konja. Deluju mi na one punokrvne engleske pasmine. To je to, jeli? Pogodila sam. Šta znači to terensko jahanje? Pa terensko jahanje, to je, vidite kakva je priroda oko nas. A možete zamisliti još pored Graca, reke koja je zaštićena i koja je jedna od najčistijih reka u Evropi. Predivno. Jahanje kroz reku, pored reke, to je terensko jahanje pravo. Tu mora već, kada neko dođe i ko je ljubitelj konja, već mora da zna da jaše, ne možeš tako baš uzjahati konja. Sad recimo ja da hoću da probam terensko jahanje, pa pojma nemam. Neće konj da me zbaci, kako to rešavate? Pa znate kako, to instruktor mora da proceni. Mi imamo instruktore koji su savršeni, koji rade profesionalno svoj posao i oni procene da li vi možete ili ne. Ali morate opet da prođete neku obuku da bi otišli na teren. Recite mi, koji je, rekli ste da imate smeštaj, što se moralo već uraditi, što ste rekli, bilo je nužno, toliko ljudi je dolazilo. Koji je kapacitet, koliko ležajeva? Pa imamo oko 30 ležajeva. Tako, apartmane, imamo sobe sa smeštima. Imate vi uslugu, doručka, ručka, večera? Da, sve, pumpansion, radimo pumpansion, radimo a la carte, sve. Jel ljudi dolaze ovde na duži godišnji odmor ili na taj takozvani produženi vikend? Pa imamo i duži, ali generalno je produženi vikend. Imamo dnevnu varijantu, ljudi se ne jave ujutru i ostanu ceo dan da uživaju i onda se vrate već u gradove gde god i to je to. Ono što je najbolje, a to su mi rekli vaši gosti ovi stranci, dok smo pili kafu sa njima, ljudi vam se vraćaju. To znači da ste jako dobri domaćini. Ono što sam ja osetila u prvom susretu sa ovim kompleksom je izvanredna pozitivna energija. Pa kako da ne budete pozitivni sa ovim životinjama, sa ambijentom, sa prirodom, sa svim? Ne može. Ja mislim da slika govori više od 1000 reči, da mi ne treba tu puno da pričamo. Mi jedino da kažemo, evo, kako da vas najlakše nađu, kako da vas kontaktiraju, da li je obavezna rezervacija smeštaja? Obavezna je. Obavezna rezervacija. Eto, znati sami, bili smo puni sad ovih dana i onda poželjno da se rezerviše. Mi smo blizu Valjeva, selo Belić, Ranč Harmonija, može da se nađe lako na Google mapi, svugdje. Da, pozicionist, jeste, imate poziciju na Google mapama, tako da, joj, znate šta, ne mogu ja više da pričam, ajte mi da mi malo uživamo, ili može? Naravno, naravno. We'll be right back.
Franjevački samostan u Baču jedno je od najznačajnijih kulturnih dobara u Srbiji. Mesto na kome je izgrađen kompleks samostana nalazi se u blizini nekadašnje reke Mostonge, pritoke Dunava. Od 1300. godine postaje vlasništvo Franjevaca. Muzej Franjevačkog samostana sadrži vredne kulturno-istorijske znamenitosti. Ikona Bogorodice iz 1684. godine, koja se nalazi u samostanu, najstarija je ikona u Vojvodini i jedina koja je doneta iz Bosne u doba Turaka. Fratar Josip Špehar rekao je da je 2011. godine prilikom njenog pomeranja na zidu pronađena freska iz 12. veka. Znači, ona je već stradala 1241. kod Mongola Tatara, onda je opustošena, pa je onda iza toga obnova gotička, gdje gotički luk presekao, i ona je gotika, imamo i gotičke freske koje se vidljaju u crkvi. Dolje je pod, dakle, 2 metra niže, pa onda ovo je normalna visina, sad, jer smo sada na 4. podu na kojem stojimo. Pa je ovo ostalo zarobljeno, zapravo na tavanu. Crkva, posvećena uznesenju presvete Bogorodice, povezana je sa konacima samostana. Za vreme turskih osvajačkih pohoda, Turci su delimično preuredili crkvu u džamiju. Franjevački samostan svedoči o burnim istorijskim događajima i čestim promenama, o stradanju i obnovama, pa su tako vidljivi ostaci romanike, gotike, baroknog stila, turskog graditeljstva, ali postoje i ostaci rimskih opeka i kamenja iz 6. veka. Vodimo kroniku samostana, se vodi stalno, dakle to je neka vrsta dnevnika koja ide, koja bilježi samo činjenice. Naravno su one pod osobnim pogled uvijek i to i čini zanimljivim. Imamo i najstariji dio praktički u našoj kronici i u arhivu. Od 12. veka imamo podatke, se govore i spominju, što se tiče gradnja, obnova i tako, svi ti događaje. Nešto je objavljeno u knjigama i dosta toga objavljeno. Površina samostana je 2500 kvadratnih metara. Specifični delovi objekta su prostrano romansko svetilište, ostaci gotskih fresaka iz 15. veka, kao i masivni zvonik na osnovama iz 12. veka. U sklopu kompleksa nalazi se i biblioteka iz 15. veka sa veoma retkim knjigama, koje su stavljene pod zaštitu. U muzeju se nalazi crkvena i seljačka odeća, koja se nosila između 16. i 19. veka. Pojedina odeća svedoči o šokačkoj kulturi i običajima. Nažalost, jedini znadem, jer drugi nema prilike da upozna i toliko tih stvari, pojedinosti. Ovdje s dugim borakom se ipak puno stvari dozna i tako i od ljudi i ono što je zapisano. Imao sam vremena da sve malo proučim i vidim. Muzej Franjevačkog samostana u Baču neretko posećuju i turisti. U crkvi uznesenja presvete Bogorodice svakodnevno se održavaju mise. Posebno je poželjno posjetiti ovo mesto na dan slave Svetog Antuna 13. juna, kada ljubitelji šokačke tradicije oblače narodne nošnje.